Tradicionalna manifestacija na Krčedinskoj adi Dan koviljskih stočara protekla je u znaku podrške ovoj grani poljoprivrede. Jer na jednom mestu našlo se mnogo ljudi sa ovog posla koji su gosteći se pićem i jelom razmenili mnoga iskustva. O ovom danu stočara rečeno je mnogo hvalospeva. S pravom i svake godine ovdašnji ljudi dokazuju neverovatnu energiju sa kojom ulaze u posao. Dovoljno je vidjeti ove slike, te lepe kadrove koji odmaraju dušu i razumeti da slobodan tov na ovakvom jednom prostoru predstavlja retkost, neprocenjivu vrednost, jer u pitanju je jedna od posljednjih oaza na kojoj čovjek živi u skladu s prirodom. Evo kratkih utisaka onih kojim smo dali mikrofon. Pa znaš šta, ja svugdje idem i svi me pozivaju, znaju me mnogi i onda će reda i ja pozivam sve moje prijatelje i druge ljude. Evo ja imam 50 njih iz Beograda koji su mi se javili, nisam teo da nis, rekao ne smem. Kaže, molim te mile, primi nas. I ja rekao, dobro, nije problem, dođite. Danas imamo negde oko 350 gostiju, to su naši najmiliji i najdraži. Hoćemo da napravimo, kao i svake godine, ove dane stočara, da pokažemo ovu našu adu da u punom sjaju blista, koliko je uspemo da održimo, nije ovo lako. Sve teže i teže. Jeste. Ali jako ne je teško. Ne, mi se ne dozvoljavamo. Mi hoćemo da to napreduje i nećemo da se ugasi. Ako Bog da da ovo neko prepozna, recimo Turistički savez Vojvodine i sve, da uđe u mapu, ja mislim da bi moglo ovdje da se stvori ozbiljna priča. Ovo što mi imamo ovdje, Krčedinsku adu, taj rit, Ramstatno područje, to malo ko da ima uopšte u Evropi. Samo što treba malo podržati, malo dati potencijala i ja mislim da ovo može da napreduje. Mi tu imamo par ljudi koji se bore. Ovo je Mile naš Plavšić, legenda ovoga svega, koji je većinski vlasnik ove stoke, kome uopšte nije lako. Uspeo je da zadrži te autentične rase, to podolsko goveče, koga ima momentalno stado, ima oko 100 i nešto komada. Ima ove magarce, tu je negde oko 100 komada broj. Tako je, priroda, ništa lepše od prirode. Vrbe, topole, livada, pašnjaci, šta treba lepše? Životinje uživaju, mi ljudi uživamo. Naravno, ovakav potencijal je ovo što mi ovdje imamo, to nema svako i normalno da to treba maksimalno iskoristiti. S obzirom na činjenicu da je došlo do promjene vlasti u pokrajini, po prvi put u ulozi pomoćnika pokrajinskog sekretara za poljoprivredu našao se i Milorad Malić. Prvi put sam ovdje i žao mi je što do sada nisam bio. Ovo je zaista jedna oaza mira, kako za ove životinje, a i za nas ljude koji smo ovdje. Neki su više puta, neki prvi put. Danas sam malo bio uzbuđen dolazeći s kelom. Mnogo nas je ljudi bilo, ali kad smo se ovdje sišli, vidjeli smo zaista da ovo retko gdje ima i da ovako što treba da sačuvamo i da pomognemo. I prvo pozdravljam sve ove ljude ispred Sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, našeg sekretara gospodina Vuka Radojevića koji bi rado došao, ali već unaprijed preuzete obaveze njegove i on nas je poslao. Pazite, genetski resurs, genetski potencijal svaka država treba da sačuva, pa i naša. Naprimjer, ovdje je retko negdje da ljudi mogu da vide na jednom mestu i mangulicu i domaće balkansko magare, podolca. Te resurse, to je jedno bogatstvo jedne zemlje i to svakako trebamo sačuvati. I u dogovoru sa sekretarom, a i sa ministarstvom, gledat ćemo da ovakve oaze mira, ovdje koliko znam ima nekih 800 hektara, da im pomognemo, da ih sačuvamo i da poboljšamo njihov rad i da bi sačuvali normalno te genetske resurse koje imamo. To je, kažem vam, bogatstvo jedne nacije, tako i naše zemlje Srbije, Vojvodine. A koliki je ovo prostor na kom se diše punim plućima i koji da je sreće kao što nije, danas bi bio i idealno mesto za posete učenika. Da se na licu mesta uvere u svu lepotu krajolika koji osvaja na prvi pogled. Pa ja sam već kao mala dolazila ovde i meni se ovde jako sviđalo. Svi mogu da vide ono što ne vide u gradovima. I stvarno je lepo ovo što je Mile i ovi svi iz Kovilja organizovali. Ove životinje ovde se sve mogu videti
jedino kako se zove, što ne mogu sve da se i uživo vidu, samo da je ovde prelepo i da svi možete da dođete kad hoćete. Na Krčedinskoj adi se osjećate prelepo, sa životinjama ste i ovde se kao, osjećate se kao da ste u svojoj kući. I voliš prirodu? Da. I uvek, deda me, ja kao mala sam uvek, deda ujutro, ajmo u 7 sati u Kovilj da brojimo rode. Ja tako legnem u kola i brojimo rode. A ovde? Pa ovde, eto, igram se sa kokama, sa kucama, idemo kod magaraca. Moj drug živi u Novom Sadu i kad je ovde video, baš mu je bilo čudno da su mangolice, nije znao šta je to. I lepo sam vam objasnila, tako da mislim da mu se i ovde sviđa. Pozivam svu decu da dođu na Krčedinsku adu, provest ćete se kao nikad i ovo je prelep doživljaj. Oni znaju ovu lepotu i ovo ne može zameniti niko. Ovo samo treba da se ne... Ili ovo poslednja oaza? Jeste, poslednja i valjda će i posle mene neko biti na poslednjoj oazi. Šta reći? Osim hvala Milu Plavšiću i njegovim drugarima sa Krčedinske ade, jer opet su napravili događaj za pamćenje, naročito onima koji su po prvi put se našli u borbi sa paprikašima, šunkom, čvarcima, ali i krofnama. Kako je njima bilo, možemo da pretpostavimo, ali znam da je naša ekipa morala da koristi nešto za probavu, jer stomaci su stali posle pikanterija kojima smo bili izloženi i o kojima dok pišemo, sad već razmišljamo kad će 2017. i novi dan stočara da pred ovu priredbu postim najmanje 2 nedelje.